Dragi gosti i dragi kolege, dobar dan i dobrodošli na drugu od četiri debate Južnih vesti koje Južne vesti ove godine za vreme trajanja Nišvila organizuju pod parolom Mediji odgovorni građanima. Danas tema omiljena vlasnicima i urednicima medija. Govorit ćemo o biznis modelima medija, naime digitalna transformacija koju svedočimo godinama unazad ugrozila je finansijsku stabilnost medija širom sveta, a naročito je osetljiva situacija u zemljama kao što je Srbija sa inače nedovoljno razvijenim medijskim tržištem, gde dakle, nije bila potrebna neka velika društvena kriza i promjena pa da bude problema na tržištu. O ovome danas govorimo sa našim sagovornicima. Svi će, verujem, imati mnogo toga da kažu na ovu temu, jer većina njih, zapravo svi, imaju direktno iskustvo sa problemom o kojim ćemo govoriti. Sa nama danas najprije Ivana Petrović, City Smart radio, tako? Ivana, dobar dan, zvanično i dobrodošli. Sa nama danas i Pavle Zlatić ispred Direxa, gospođa Biljana Stepanović, časopis Nova ekonomija i Vitomir Ognjanović, Južne vesti. Dobar dan svima i zvanično i dobrodošli. Pavle, volela bih da krenemo od vas i da nam vi date, da kažem, pregled stanja u Srbiji. Ja bih pre toga kao uvod volela da pročitam podatke do kojih je BIRN došao prošle godine, a koji kažu da je u Srbiji zvanično registrovano preko 2000 medija i javnih glasila, četvrtina ovih medija su online i digitalni mediji, a svi funkcionišu na tržištu oglašavanja koje vredi u proseku od 170 do 200 miliona evra godišnje, dakle to je sav novac koji je na raspolaganju medijima kada je reč o oglašivačima. U okviru IREX-ovog projekta koji se sprovodi godinama unazad za jačanje okruženja za održivost medija, da, rađena su brojna istraživanja, vi ste i sami bili novinari i verujem da imate dobar pregled stanja. Kako se bore pre svega nezavisni mediji u Srbiji? Prvo, dobar dan i hvala na pozivu, ovde je uvek zadovoljstvo doći i mislim da su važno je da vodimo ovakve debate na nekim mestima koje nisu, prvo da kažem, Beograda, drugo koje nisu vezane za medije koje upravo drže najveći deo tržišta koje si spomenula. Možda bi bilo bolje da o medijima i stanju, o tome gde su oni, govore ljudi koji su trenutno u medijima. Ja mogu da dam taj neki pogled sa strane iz sa donatorskog programa na kom ja radim. Dakle, mislim da mi prvo vodimo ovakve priče relativno često mislim da je jako komplikovano raščivijati sve o čemu treba da se priča bez obzira koliko često govorimo, pre svega zato što ja mislim da, to je, sad nije pitanje endemsko i srpsko, nego je pitanje, ajde da kažem, neko političko i filozofsko, kakvom društvu trebaju kakvi mediji, kako onda ti mediji treba da žive i od čega treba da preživljavaju. Ja mislim da oni treba da učestvuju na tržištu, ali, i to sam nekoliko puta govorio, to tržište nije ono o kome se govori u tom, recimo, Birnovom pogledu, jer drugačije, znači, ovi mediji, ajde nazovimo ih dobri mediji, na primer, da ne ulazimo sad u finese kakvi su, šta su i ko su, oni, matematika je prosta, oni moraju da žive da bi činili dobro građanima i društvu, to je jedna stvar. Druga stvar, ova država i bilo koja druga država suštinski ih neće pomoći na taj način, jer su oni, ajde kažem, korektiv, a države su dosta globalno sada, ajde kažem, kratkovide da shvate da im je to potrebno da bi napredovale u mnogim različitom smislu. Mislim da ono što je važno u stvari, gde negde mi kao program pokušamo da proguramo, da taj biznis, mada on ovde negde zvuči malo kao i prljava reč, bi morao da se sagledava iz više uglova. Dakle, da, postoji tržište oglašivača, naravno, koje, uzgred budi rečeno, globalno počinje da izneveruje medije, odnosno mediji ne mogu više se kače na njega, odnosno na njega se kače korporacije, to je broj jedan. Broj dva, postoje neka niša u tom tržištu oglašivača koji ipak hoće da se oglašavaju u medijima kao što su Južne vesti, Nova ekonomija, postoje politički pritisci koji sprečavaju to, ali postoje i neki
realni nedostaci u samim resursima koji sprečavaju medije da lakše dođu na to tržište. I da ne bi sad ja previše davio, reći ću jednu tačku, a to je da neko u medijima, bili oni mediji od dvoje ljudi ili od petoro, petnestoro ili pedesetoro ljudi, neko mora da se bavi biznisom. Mislim da je to jedna od osnovnih stvari u kojima treba prvo da se saglasimo. Znači, da nije dovoljno biti dobar medij da preživiš, to je evidentno, ali nije ni dovoljno da mislimo da će urednici i vlasnici medija koji su tu zbog tog medijskog dela posla samo kao želeti da opstanu. Mislim da o tome treba da se razgovara i da treba da se u stvari nađu načini da se pomogne medijima da počnu da se bave, a ja kažem, prihodovanjem na koji god način možemo to da smislimo. Dakle, kroz oglase, kroz prihode od strane publike, kroz neke stvari u kojima može i Bilja da priča o tome, to su neke, ajde kažemo, poslovi sa strane, i Vita verovatno može o tome da govori. Tako da, eto, za početak da ne davim mnogo, više dimenzionalni je to problem, a tržište oglašivača nije jedino na što bi trebalo da se fokusiramo. Evo, pošto ste pomenuli gospođu Biljanu, a i mi smo malo pre u neformalnom razgovoru govorili o pretplatama, dakle, časopis Nova ekonomija, naravno, ima sistem pretplata odavno, od prošle godine ima mogućnosti digitalne pretplate i možda je taj primjer dobar da se ilustruje koliko je zapravo teško online čitaoca navesti da plati ono što mediji proizvode. Dakle, glavni problem je monetizovati na internetu ono na što je publika navikla da je besplatno, ono što je online, to je i besplatno. Kako je vaše iskustvo? Dobar dan svima. Pa, znate šta, nama je prihod od pretplata najmanji prihod. Mi smo, sad treba hvalim donatora Pavla, uz pomoć Ajreksa, što sada radi? Šta sad treba da radim? Imam ja ovde i drugih donatora, treba i njih da hvalim. Znači, mi smo uspostavili taj sistem online pretplate, ali šta je tu problem? Nova ekonomija košta 200 dinara u štampanom izdanju. Preko pretplate, ono, online, košta 100 dinara. Koliko ja treba da prodam tih pretplata, ono, 10 miliona, da bih mogla da pokrijem troškove. Tako da, pretplata služi da bi prosto izdanje koje mi izdajemo došlo do što većeg broja ljudi, ali to nije nama izvor prihoda, niti može da bude. Ako ja mogu da kažem što se nas tiče, ja 15 godina poslednjih vodim medije, prethodno jedan drugi, sada ovaj, do 2012. godine nismo uopšte imali donacije, ni taj prethodni medij koji sam vodila, ni ovaj. Posle je krenulo da vam se zatvaraju izvori finansiranja i da vi bez donatora ne možete preživite. I recimo pre 5 godina mi smo imali 2/3 prihoda godišnjeg od komercija, poslova, a 1/3 od donatora. Trenutno je to obrnuto. Imamo samo 1/3 od komercijalnih prihoda, 2/3 od donatora. Ja sad neskromno bih rekla, nisam ja umeđu vremenu postala nesposobna da vodim biznis i da zaradim novac. Ono što sam znala pre 10-15 godina, sad ne znam. Nije o tome reč, nego su vam se zatvorili i suzili kanali na različite načine. I manje je oglašivača, to je tačno. Drugo, oni su dali svoje budžete agenciji koje nama neće da daju novac, ali zato te iste agencije i njima srodne uporno nas zovu od jutra u 9 sati pa ceo dan da im objavimo vesti, ali da daju budžet kod nas neće. Kako smo mi dobri da objavljujemo njihove vesti, a nismo dobri da nam se da budžet. E sad, kako se mi snalazimo? Dakle, ja stvarno sad trenutno imam osjećaj da sam svoj život posvetila načinima kako da zaradim novac, da izdržavamo mediji. I mi, naš mediji, izdržavamo drugim poslovima, koje bismo mogli da radimo i da nam nije medija i onda bismo imali profit. To je stvar koja je apsurdna. Naprimer, mi imamo razne obuke, treninge, izdajemo neka specijalna izdanja, publikacije, učestvujemo na nekim tenderima doma, međunarodnim. Znači, razne poslove, mi zapravo izmišljamo sebi poslove na kojima ćemo da zaradimo novac da bismo to uložili u sopstveni mediji koji treba da preživi i srećni smo ako smo prošli godinu tako da smo svima sve platili i da nikom ništa nismo dužni. Tako da, kad govorimo o medijskom biznisu, mislim, s moje tačke gledišta to nije biznis. To je stvar koju vi... Ja, na primjer, sad iz tvrdoglavosti, ne znam iz kog razloga se više cimam, ne mogu da se setim, ali da kažemo medijski biznis,
u ovoj bar na sferi koja nije vezana za vlast pa da ima svoj dotok novca, to nije biznis. To je stvar u kojoj ja stalno računam moj cash flow, kako stojim, hoću li da izguram do kraja godine. Drugo me ništa ne interesuje. E, ako je to biznis, onda mislim ja vodim biznis. U naročito nezgodnoj situaciji su lokalni mediji, čak i kada je reč o Južnim vestima koji imaju ogromno uporište u lokalnoj zajednici i šire. S druge strane, ponovo iste probleme da to uporište i to praćenje monetizuju. Ali juče, ako se ne varam, je, možemo da kažemo, i zvanično počeo projekat Vajdica, koji predstavlja način da se krene u ostvarivanju ovih sekundarnih izvora prihoda. Šta je Vajdica i na koji način to treba da doprinese, odnosno da otpočne ovu borbu za održivi biznis model Južnih vesti? Pa, mislim, moram da kažem da Vajdica nije nešto što će da postane održivi biznis model Južnih vesti. Mi mislimo da imamo to u nekoj meri već sada, kažem, spakovano i operativno. Kao što je Biljana rekla, mi suštinski radimo neke druge poslove, odnosno iz drugog dela firme, gde dobar deo tog profita zapravo koristimo za finansiranje. Tu su i donacije, naravno, ali trudimo se da kombinujemo da opet imamo jedan komercijalni priliv koji i u trenutku, ako ne bude donacija, može da premosti neke, ovaj pokrije neke troškove. Ono, recimo, što je nama bio problem sa pretplatom, na primer, jeste što mi se iz petnih žila trudimo da naši tekstovi dođu do šire publike, pogotovo tekstovi koji su od velikog interesa za građane, istraživački i slično. I sad, ako vi uvedete pretplatu, šta u stvari radite? Znači, vaš cilj treba da bude bolje društvo, da informišete građane i da ih u neku ruku i edukujete i opismenite i koje su njihova prava, odgovornosti i slično, a ako uvedete pretplatu, vi zapravo smanjite vaš doseg, jer ako neko treba da plati da bi to čitao, mislim, čak i sa zakašnjenjem i sve, i onda je to nama bilo, kažem, previše komplikovano, a pokazalo se, naravno, da je i to marginalni priliv, a prilično veliko administrativno opterećenje, pogotovo za manje medije i za organizacije koje nemaju kapacitete da se time bave. I sad, Vajdica je nešto što smo mi prepoznali, što se opet oslanja na zajednicu, da mi zapravo hoćemo kroz neku ideju i neke ciljeve koje imamo da damo ljudima mogućnost da podrže danas nas, a sutra možda nekog drugog, možda neko drugo udruženje, možda neki drugi cilj, da renoviraju teren za basket ili šta god, i oslanjamo se na zajednicu. Znači, nama jeste cilj sa Vajdicom da zapravo svi dobiju, znači, svi dobiju pomalo, odnosno svi da se ovajde u tom celom procesu. Mi imamo zatvorenu priču logistički i administrativno oko svega toga, tako da kogod ima neki cilj koji je, da kažem, u društvenom interesu, mi možemo da pokrijemo sve ono što je dosadno u toj priči i da se pozabavimo promocijom i da taj cilj zapravo stigne do neke svoje publike koja bi podržala. Da će Vajdica da izdržava u bilo kom trenutku Južne vesti, to niko od nas nema ideju da će da se desi, ali opet trudimo se da gradimo zajednicu, jer videli smo u ovih 10-15 godina koliko smo prisutni, da je to zapravo naše najvrednije i najjače uporište. I neke turbulentne ove periode smo prigurali baš zahvaljujući zajednici koja je oko nas, ne samo na lokalu, nego koja nas podržava i šire. Volio bih samo kratko da se zadržimo i na oglašivačima, jer na lokalu je naročito izražen ovaj problem sa oglašivačima. Od osnivanja Južnih vesti do danas, kakva je situacija, da li se ona menjala, da li se primećuje trend rasta, opadanja, koliko su značajni oglašivači u ukupnom finansiranju Južnih vesti? Pa, recimo, nama je, ako posmatramo troškove, operativne troškove Južnih vesti, udeo
od oglašavanja je recimo do 25%, znači od 17-18 u nekim slabijim godinama do 25%. Mi imamo tu, pa kažem, sreću da iz drugog biznisa imamo direktne kontakte sa agencijama i da smo još pre 10 godina krenuli da ih teramo da nas guraju u, u medija planove i mi sad imamo nacionalne oglašivače. Znači tu pričamo primarno o, da kažem, nacionalnim oglašivačima. Na lokalu to su recimo strane, privatne, eventualno programerske firme koje s vremena na vreme, znači to nije nešto na što vi možda računate kao kontinuirano, nego s vremena na vreme jednostavno mi imamo najveću publiku, najširi doseg, već radimo sa agencijama, nekad nas kontaktiraju direktno, nekad nas kontaktiraju i direktno i preko agencije kako bi dobili bolje uslove za oglašavanje, ali u suštini to su sporadične, kažem, neke kancelarije koje tu imaju neka predstavništva i one su bukvalno na nekoj margini ako pričamo to. Nacionalni oglašavači kroz agencije koje dolaze, to je, eto, kažem, do 25% u najboljoj godini do sad što smo imali. Ivana, kako je vaše iskustvo? Treba da kažemo i da prostor u kome se nalazimo predstavlja, da kažem, deo nastojanja da se reši ovaj problem o kom pričamo, a u slučaju City Smart radija. Pa ovako, mi smo 26 godina star mediji, što znači pamtimo sve i svašta. Pamtimo očajne godine, pamtimo sjajne biznis godine, tamo negde posle 2000-te pa do neke 2010. godine. Dakle, mi smo izuzetno dobro poslovali u to vreme, mogli da živimo od reklama, od oglašivača i od svega. Dakle, imali gro prihoda nam je tada bio od oglašivača. Tada smo imali mnogo radnika i tako da je to se činilo da će trajati večno, a onda je krenuo period opadanja, koji nije bio period opadanja, nego period sunovrata, gde se mi, ja priznajem, nismo baš najbolje snašli, jer što kažem, napisala sam hiljade projekata u životu i svima pričala kako je vrlo važno da znaju da urade procenu rizika. To je nešto što ja nikada nisam uradila za sopstvenu firmu. I to je moglo vrlo, vrlo da nam se obije o glavu. Ali sve to vreme mi smo se trudili, znači nije Smart prva ideja kojom City, sada City Smart, ex City Radio, ovo se trudi da ostane u životu. Jer ja kažem, to što smo živi i što smo u etru je heroizam. 26 godina nikada se nismo zatvorili. Dakle, prosto smo reliktna vrsta. Mislim da nas ima da se prebrojimo na prste dve ruke, nisam sigurna Stojene, ti bi mogao da znaš koliko nas ima iz tog perioda opstali. Što znači da smo bili spremni na nekakva prilagođavanja. Šta to praktično znači? I tih sjajnih godina mi smo se trudili da radimo nekakve ekstra stvari, pa smo, ne znam, organizovali odlaske na koncerte, pa smo prvi doveli u Niš outdoor promocije za koje smo imali sponzorsko pokrivanje, pa smo bili 15 godina oficijalni radio filmskog festivala, mi smo izmislili to i jedini smo mediji verovatno koji je ikada platio gradu da radi nešto u interesu grada, dakle platili smo da budemo tamo jer smo mogli sa druge strane sponzore da neke obezbedimo kako bismo koliko toliko mirnije dočekivali zime. Dakle, govorim sad o tom nekom ružnom periodu posle 2010. Ali sve to nije bilo dovoljno. I moram da budem iskrena, do negde 2019. mi smo preživljavali, dakle, sva, to je bilo bukvalno na veštačko disanje neko, i onda se rodila ta ideja Smarta, koju sam ja ovako godinama unazad, dakle, imala u glavi, ali prosto nije bilo uslova da se to realizuje. I onda su se neke kockice poklopile i mi smo smislili, dakle, ne način da dodatno nešto tu poboljšamo stvar, nego da je potpuno pokrenemo u nekom drugom pravcu. Jer bez tog dodatnog nekog posla prosto nemoguće je opstati. Nije poljuljano medijsko tržište je nepostojeće za lokalne medije. Tome je kumovala država koja ga je dodatno ubila kroz proces projektnog sufinansiranja. Dakle, to neko tržište za lokalne medije bukvalno ne postoji. I mi sad u svemu tome treba da radimo. I ovo što mi sad ovde vidimo, gde mi sada sedimo, ovo
ideja smart, dakle nije vezana za IT kompanije, kako svi misle, obično se za to vezuje ta stvar, zove se social media art, znači skraćenica je dakle stranih reči, zbog toga što sam ciljala prijatelje iz inostranstva koji će eventualno imati razumevanje za tu ideju i tako uporno sam je nudila i dakle ovo je sada jedan prostor koji nama pomaže da radimo koliko toliko lakše. U budućnosti bi trebalo da nam pomaže da radimo apsolutno nezavisno, dakle i da nas više uopšte ne dotiče to šta se zbiva ni na jednom konkursu u ovoj državi, niti bilo gde, i eventualno za godinu, dve ili pet da budemo zapravo neko ko pruža nešto konkretno zajednici. Dakle, ne samo i drugim nekim ljudima kojima je pomoć potrebna. To je zapravo ideja cele ove priče. I tako da smo mi, znači, to pokrenuli sa mnogo entuzijazma uz pomoć brojnih prijatelja, ja to moram da kažem, prvenstveno, dakle, su imale sluha, građanske inicijative su nam dale taj veter u leđa, jer su prvi ljudi, bukvalno, koji mi nisu rekli, ma daj, mislim, to je, ko će to da radi, to u sred korone, dakle, mi smo počeli ovu priču u sred korone, tako da smo posle toga dobili pomoć i od, moram da pomenem, Endowment, znači European Endowment for Democracy, znači kasnije se uključio AIREX u priču i ta priča sada ima taj jedan zanimljiv svoj sopstveni život. Dakle, smart ideja se upotpunjava svakim danom i sve neke nove sadržaje mi tu ubacujemo i tako. I sad, pored toga, dakle, mi smo paralelno s tim podigli novi sajt, zahvaljujući AIREX-u, dakle oni su nam to pomogli, gde smo sada napravili taj e-shop koji će nam biti konkretna, dodatna neka, kao eto, neki izvor finansiranja, ali ono što opet ostaje žalosno i što je tužno je što ono što je primarna stvar koju bi trebalo mediji, od čega bi trebalo mediji da radi, a to je oglašavanje, toga nažalost još uvek kod nas nema. Dakle, nema u onoj meri u kojoj bi nam bilo drago da ga ima, jer to je zapravo način na koji bi mediji trebalo da se primarno izražava. Eto, tako za. Pavle, vidimo dakle da se mediji okreću u slučaju Južnih vesti, u slučaju City Smart radija, sekundarnim izvorima finansiranja, to su razni šopovi, međutim čuli smo i da naravno to ne može biti održivi biznis model, zbog čega se onda uz podršku između ostalog i AIREX-a mediji okreću ovim načinima. Šta je krajnji cilj? Vita je pomenuo građenje zajednice i građenje. Da li je to u stvari uvod u navikavanje ljudi, navikavanje publike da jednog dana počnu da plaćaju pretplatu u nekoj meri koja bi bila značajna i koja bi se mogla smatrati značajna? Ja bih, ako smem da preuzmem malu ulogu đavoljeg advokata, sad u stvari da negde se zakačim na sve što su ostale kolege pričale, mislim da su u stvari otvorene neke važne teme i ja bih lično sad, možda da vas baš briga šta bi ja lično voleo, ali mislim da bi trebalo da u stvari negde se dogovorimo svi zajedno da je vreme da se podvuče crta ispod nekih stvari koje se neće više dešavati. Dakle, recimo, oglašavanje na tom nivou, ako se ne izmisli na neki novi način, se više neće dogoditi. Znači, to je, opet kažem, to nije nešto što se dešava samo. Srbija je možda specifična za nas zato što živimo u njoj, to je broj jedan. Broj dva, zato što postoje politički pritisci svakako, postoje oni u nekim drugim zemljama, brojnim drugim zemljama, ali taj model, ti si sama rekla, zbog digitalne transformacije je razoren zato što klijent koji hoće se oglasi ovde, on će otići na Facebook, targetovaće ovu kuću ovde i ja ću, ako se zakačim na ovaj wireless, da vidim taj neki oglas. To je broj jedan, znači to oglašavanje je prosto biznis model koji odumire. Mi, moram da kažem, imamo čak sreću u Srbiji što mi kaskamo par godina za svetom, pa još uvijek možemo da cedimo suvu drenovinu u nekim okvirima. Drugo, neko je ovde spomenuo da postoji taj problem na lokalu, ja sad možda nisam najpozvaniji da pričam o tome, ali recimo lokalni preduzetnici tu, oni ne, mislim, oni verovatno krpe kraj s krajem, sigurno nemaju marketinške budžete da odu kod Bilje ili kod Ivana ili kod Vite i kažu evo ti kao 500 evra mesečno. Znači, nemaju ni veliki koji će preko neke agencije, ali mislim da je pitanje podlačenja crte u tome da mi treba da shvatimo da neće to raditi, Bilji neće sigurno život promeniti 100 puta 100 dinara mesečno od nekih pretplatnika,
Ali ja opet se vraćam na, na onu matematiku koju sam spomenuo. Niti će sad Južne vesti raditi umesto od IT kompanije od prodaje nekih majica. Mislim, ono, da se ne, da ne budemo kreteni, da se nadamo da će se to desiti. Ja mislim da, da je ta crta koja treba se podvuče dosta dugačka i treba da se podvuče da, da mi kažemo i prvo ovo što je Bilja rekla. Znači, ja sam luda, da prevedem, ja sam luda što imam medij, ali to hoću i volim iz ovog i onog razloga, a onda iz petnih žila taj medij održava. Mislim, sušta... Dosta kreativan predlog. Ali eto, da, znamo se, pa smem tako da kažem. Mislim, šta da... Nažalost, očigledno je medijski biznis to. Znači, ti si lud jer hoćeš da imaš to nešto, ili samo to hoćeš da radiš, ili ti je stalo do zajednice, ili si samo ono pošten, normalan, ok, čovek ili žena koji, koji hoće da, da, da rade tu stvar. E sad, kad se podvuče ta crta, no, možemo da pričamo o svim ovim sitnim stvarima i da kažemo, ok, Bilja će da uzme x puta 100 dinara na mesec dana tu, Ivana će da uzme od svog smart projekta, od nekog donatora, od nešto će da uzme, i onda moramo da shvatimo da, prvo, to je globalno, znači, lokalni mediji svugde odumiru. Gannett je sad američki, oni su prvo kupili sve lokalne medije u Americi, znači, kupili su ih sve, a sada ih se ratosiljaju zato što su ih sve uništili, jer je neko uzeo Excel tabelu i rekao, upa, čekaj, ovo mi bacam pare u ovo i ne treba mi. Znači, težak je, mislim, teška je stvar, teško je polje u kome ovi ljudi ovde žele da deluju i sa tim prvo moramo se pomirimo. A drugo, onda trebamo da, da probamo da nađemo neke nove stvari na koje treba da, da računamo. Ja sam spomenuo na početku taj resurs da se neko bavi biznisom. Mislim, to može zvuči trivialno, kao ja pričam kao sa donatorske neke pozicije, sad ćemo da damo par hiljada dolara Mediju X da zaposli Peru, Žiku ili Mariju da kao prodaju oglas. Ono što nama pokazuju podaci, nije to ništa briljantno, niti revolucionarno, niti bilo šta, ali jedan, ajde da kažem, poznati medij u Srbiji, da sad ne imenujem pošto nisu tu, je ceo svoj dugi vek, a iz ere je Anema i svih tih, oni ceo svoj vek prihoduju sa tržišta X, ali nikad nisu imali nešto što se zove, ajde da kažem, sales department. I onda nismo to mi izmislili, nego su oni rekli, ajde da napravimo sales department, nemamo od kojih para, pa je onda došao neki donator i platio taj sales department, koji sigurno nije najbolji sales department na svetu. Ali su oni uvećali prihode za 30% u roku od par meseci. Znači, nije lako i postoje sigurno načini. Kad se skupi 10 takvih po 30%, nešto će se promeniti. Ja ne volim da, inače pričam o toj kao, volim da pričam, što vidite, ali ne volim da pričam o toj nekoj potpunoj održivosti, jer malo je glupo uopšte da kao sad gađam kao ovo što je Ivana rekla, kao sad, mi bismo svi voleli, ona je to baš lepo rekla, kao voleli bismo da oglašavanje postoji. Mislim da je tu greška u koracima kad kažemo mediji bi od toga trebalo da žive. Mediji trebalo je od toga da žive pre x godina. Sada se prosto paradigma promenila i vreme je za nešto drugo. I mislim da, da ovo što je Vita rekao recimo za pretplatu, to apsolutno stoji. To je sad opet pitanje da li ti hoćeš da zaključavaš sadržaj i onemogućavaš građanima da ga, da ga vide. Ali postoje druga rešenja, postoji način u kome recimo danas je to pokrenuo na neki način, da neki građani koji su, aj kažemo, više, ne znam, osvešćeni ili šta god, imaju bolja primanja, u stvari kupovinom ne sadržaja, nego misije, znači recimo Južne vesti prodaju svoju misiju, kažu, e, mi vama činimo da ovaj deo Srbije ne bude crna rupa medijska, što bi de facto bila da ne postoje Južne vesti i još nekoliko medija, dajte da to postoje i dalje. I onda građani dođu i kažu, ok, i oni suštinski ne subvencionišu medije. I to je, mislim, o tome treba da razmišljamo. Građani, ti koji su osvešćeni i imaju para, ne subvencionišu Vitu ili Petka ili Jelenu ili redakciju. Oni subvencionišu da drugi građani mogu da imaju svest o tome šta se dešava. I sad to je opet pitanje narativa, opet je pitanje šta mi pričamo i kome mi pričamo. Ja volim sve vas da vidim, ali bih voleo i da vidimo u nekom trenutku da se građani zainteresuju za ovo. Jer ja mislim da tu postoji, ja verovatno se dosta vas slaže s tim, bar se nadam, da građani više ne vide medije kao svoju
nasušnu potrebu kao što je bilo recimo u onom jednom periodu kada smo, odnosno, ajde, ja sam malo mlađi pa nisam pričao tu, ali slične priče su bile. Mislim da je i to negde ispušteno. Ispod toga treba podvući crta šta je zajednica, jer publika više ne znači ništa. Ta publika klikne na Blic, na Kurir, na ovo, na ono, a suštinski, ovi koji su, ajde kažemo, zajednica, oni su nešto drugo. I onda su oni možda ti koji subvencionišu, možda su oni ti koji se pretplate na Biljen magazin, a ne čitaju ga, što isto postoji. Da ne pričam sad o zapadnim tim nekim eksperimentima, znači ti neki mali koraci u brojnim ovim stvarima koje su spomenute bi mogli da pomognu medijima. Ja mislim da je samo važno, i tu ću završiti, ja mislim da je važno u stvari da prestanemo da se naslanjamo na bilo šta što je bilo iz. Jer, on to je ono malo stoički sad pristup, znači da se okrenemo u ovom sad trenutku, ali zato što se neće se promeniti. Trebalo bi u stvari da gledamo šta su negde naše greške, jer dok se mi žalimo na sve ovo napolj, sigurno nećemo promeniti. Biće verovatno još gore, u svakom smislu. Tržište će monopolizovati, ako ne Facebook i Google i lokalne marketinške agencije, onda, ne znam, neko peti, sigurno neće sad medijska koalicija da ispravi sve krive Drine. Na kraju krajeva, ja moram da kažem, možda je grubo, nije to čak ni kriva Drina. Znači, neko tamo, i to znam, i delio sam ovde sa brojnim kolegama, znači, u tim agencijama, znači, kad oni odu na nivo ispod Južnih vesti, znači, ne razvijeni više regionalni mediji, nego baš govorimo o lokalno fokusiranom mediju, oni čak i imaju u svojim budžetima, ovo što kaže Vita, ponekad, po par stotina evra, imaju da kažu, e, ajde da podelimo za lokalne medije. Ali kad odu kod lokalnih medija, lokalni mediji su, što je krivica donatorske zajednice, medija, narativa koje pričamo već 25 godina, ne mogu da odgovore na tržišni zahtev, a to je, e, daj mi ovaj baner ovde. Znači, ne mogu, zato što ima jedan čovek koji je urednik, vlasnik, prelamač, kači podcaste kad ga zove IREX, kači infografike kad ga zovu Britanci i ovo ono, nema čovek koji će da okači baner, da napravi cenovnik, da proknjiži fakturu, nego ima neko ko kaže, jel možete vi, i onda ovaj što je u agenciji kaže, ma daj bre, ajde stavi to na Blic i završaj. Mislim, svašta tu ima. Jasno. Ovo je zapravo pitanje sada za svi ovi problemi o kojima govorimo. Deo od tih problema trebalo je da reši zakon kojim je uvedeno projektno finansiranje. Znam da je to bolna tema za većinu naših sagovornika. Da li učestvujete na konkursima gradskim, kažem, pitanje za sve, na konkursima ministarstva i koliko se oslanjate na taj izvor finansiranja? Znamo da je poslednjih godina situacija, pa verovatno neće pogrešiti da kažem, dramatična za nezavisne medije kada je reč o ovim konkursima. Vi to možete vi. Pa mi smo rešili da ne učestvujemo. Zadnjih, ja sad ne znam, par godina ne učestvujemo na konkursima ministarstva, jer smatramo da bi time dali legitimitet toj krađi koju oni sprovode svake godine. Učestvujemo na nekim lokalnim, opštinskim, i u suštini to je to, od jednostavno, zaista to je najbliže rečeno sprdnja. Mislim, i ti odgovori koje mi dobijamo na neke naše projekte, nadrealno. Znači, stvarno, to je nadrealno i ne želimo da trošimo svoje resurse na takve stvari, iako smatramo da nam, glupo je da kažem, pripada, ali da bi trebalo nekolicina medija, koji stvarno rade posao kako treba, da dele bar deo tog nekog kolača. Ovako se samo iscrpljujemo bespotrebno i odlučili smo da te svoje resurse usmerimo na neke druge stvari, da pokušamo da rešimo neke i interne probleme kako bi mogli da odgovorimo na turbulentno generalno tržište, ne samo u medijima, nego generalno uopšte u privatnom biznisu. Gospodine Stepanović, kakva je situacija sa novom ekonomijom? Pa, mi uporno učestvujemo svake godine. Naprimer, ove godine smo odbijeni i za portal i za štampano izdanje, zato što nismo dobro napisali projekat.
i znači stvarno da su bilo šta drugo rekli, kako bi vam rekla, bar smo to savladali, dobijali smo i Evropsku uniju i USAID i razne projekte i sad baš ovaj nismo umeli dobro da napišemo i to, a kad dobro napišemo onda dobijemo na primjer minimum, ako je minimum 300.000 mi dobijemo toliko, ako je 400 mi 400 i tako. Međutim, ove godine smo dobili, što je dosta dobra stvar, mi radimo besplatno godinama unazad treninge za mlade novinare iz cele Srbije i svih medija, pozovemo ko hoće za ekonomsko novinarstvo i to radimo sami pro bono o svom trošku. Međutim, evo sad nam je država dala novac za to i baš im hvala i onda sam ja rešila da taj novac spiskamo i otišli smo na Srebrno jezero i tamo smo odveli grupu novinara, super su se proveli, kad nam je već dato da se to lepo potroši, da ne glumimo kako 8 meseci to nešto organizujemo i to je za ovu godinu, a prethodnih godina, kažem vam, dobijemo tako i onda gledamo ko je dobio i onda moj kolega koji je u trenucima dokolice jedne godine preprošle krenuo da gleda ko je dobijao na konkursima i onda utvrdi da je dva medija koji su dobili tipa 8 miliona, drugi dobio 9 miliona, osnovani upravo u toku trajanja tog konkursa. Tako da ne znam kako su oni dobili 8 miliona, šta im je, šta su im bile reference, kako je to komisija odlučivala, ne znam. Odgovorili su zahtevima. Odgovorili su zahtevima, dobro su napisali projekat, ali kažem, za razliku od Vite, eto, mi smo uporni i uvek se nađe neko ko napiše, pa neka komisija bar čita, šta da vam kažem. Ivana, kakva je situacija sa City Smart Radio? Naravno, mi učestvujemo i to ja pakosno, vrlo pakosno učestvujem svake godine, pogotovo u gradu Nišu, gde znamo da ćemo dobiti nulu. Znači, to je ono, kad dođete lepo i onog trenutka kad predate na poštu projekte, istog trenutka napišete zahtev za pristup informacijama od javnog značaja, jer znate da ćete tražiti dokumentaciju. To je jedini razlog zašto i dalje mi konkurišemo u gradu. Iako znamo da nećemo dobiti ništa, pošto smo na crnoj listi, čak sam čula tako da su ti neki članovi komisije i ono, baš ono komentarisali da tako, kad dođu do nas, onda je nula. Ali prosto kažem, pakosno to radim, jer se svake godine sve više moraju da trude da napišu neku potpunu nebulozu, što kaže Vita, kako bi mi odbili projekat, ali tako da misle da su mi doskočili. Ove godine su čitavu stranu ispisali, i to je neverovatno. Dakle, taj projekat je bio savršen i oni su pisali romane i tako dalje. Zašto mi to radimo? Radimo da bih mogla da uzmem dokumentaciju, da bih mogla da ih tužim u upravnom sudu. To je uzaludan posao, drugari, nemojte to da radite. Dakle, mi smo tužili, ako se ne varam, ja ne znam kole možda zna i tačan broj, ali 25 verovatno lokalnih samouprava u ovoj državi smo mi tužili zbog toga što smo videli od prvog konkursa gde je stvar krenula. Dakle, mi dobijemo te presude i mi zapravo ne dobijemo ništa. Dakle, mi od toga nemamo ništa, novac se potroši, gubimo silno vreme, što kaže Vita, ali ja to i dalje radim, eto tako, čisto iz pakosti, jer znam, teram ih da se pomuče da čitaju te projekte, teram ih da se pomuče da smisle svake godine novi razlog zašto će ga odbiti i svake godine mi je sve teže. I ovo ću isto reći, da, mi smo negde oni koji, uprkos onom poviku 2% za medije, počinjemo da vičemo obustavite proces projektnog sufinansiranja, jer ovo ničemu ne vodi. Dakle, bukvalno ničemu ne vodi. Postoji ona ne baš tako politički korektna, što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi, bukvalno se to dogodilo. Dakle, tako da se mi sad zalažemo za to. Potrebni su neki svetli primjeri posle ovih deprimirajućih podataka. Da. Primer danas se, čini mi se, najčešće navodi kao možda jedan od najuspešnijih modela. Verujem da u Srbiji, nadam se, ima i drugih primjera, ali volela bih da kažemo prvo za danas šta je, u čemu je caka, zbog čega je danasov model dao rezultate, opet, verovatno... Zato što je Vita napravio lep payment gate. Ne, pa, dakle, da, za one koji ne znaju, USAID-u SMS projekat na kom ja radim je podržao danas u tom nastanju da napravi taj klub čitalaca i on je rađen po uzoru na brojne druge takozvane membership modele po svetu, gde upravo ne postoji
paywall, odnosno sadržaj je sav otključan, a u stvari se sa čitaocima, odnosno sa zajednicom komunicira to da vi na taj način podržavate nezavisno novinarstvo u ovom ili onom obliku. Suštinski, ja mislim da je on mogao biti uspešniji, da je danas raspolagao sa dovoljno resursa da se time bavi neko kao ono svakodnevni posao. Znači, i u slučaju kada je donator bio spreman da to podrži i kada su oni izašli sa tom idejom, znači nije ih niko gurao u tom pravcu i kada su imali tehničku podršku, odnosno nisu morali neki in-house da sad neke egzibicije da rade, opet je nedostajalo neko kome bi to bila, ajde da kažem, u tom trenutku ono profesionalna uloga u samom danasu. On je, ne pričam sad broje, ajde, nisu predstavnici tu, oni su sad vlasništvo jedne privatne velike kompanije, možda će ovo neko tužiti. Oni su u nekom, ajde kažem, razumnom roku uspeli da izjednače prihode sa prihodima od oglasa na onlajnu, što je nije zanemarljiva suma, i mogu da kažem, jer je rađeno u okviru, dok je još to bio u okviru našeg projekta, radili su oni tu neku anketu među svojim čitocima, i suštinski ono što je važno je da niko, odnosno mali broj ljudi se opredelio da jednu, ja moram kažem, pozamašnu sumu za srpske uslove, znači to je oko $8 mesečno, nije to, ma to je Netflix skoro. Svi su to uradili da bi podržali danas, a ne da bi za Boga dobili 3% popusta u Laguni i 7% popusta u... Znači, ok, napraviti čitav taj paket, ali ti ljudi u stvari rade to zbog toga. To nije model za svakoga. Danas je u jednoj specifičnoj poziciji. Oni su, posebno tada su bili u specifičnoj poziciji, vlasništvo je bilo uređeno tako da su oni sami bili vlasnici svoji, što uglavnom sa nacionalnim medijima izuzev ovog vremena nije slučaj. Oni su imali, ajde, taj takozvani legacy, odnosno bili su mediji koji ima neku tradiciju, a koji nije jedan od ovih novih koji se može odmah okarakterisati kao tajkunski ovaj ili onaj. To je takođe jako važno u ovom društvu da se prepozna ta svoja pozicija. Tu su bili neki stari novinari, neki mladi novinari, imali su taj portal koji je u suštinski trenutku vakuma u Srbiji počeo da se podiže, dakle B92 u tom trenutku prodata, koja je bila kakva god krljava bila i dok sam ja bio tamo, ipak neka adresa na koju se, ajde kažem, nacionalna publika te neke, ajde kažemo, građanske orijentacije kačila, i oni su iskoristili to. Ali, kažem, danas je specifičan slučaj, kao što je, lupam, New York Times specifičan slučaj u Americi. Dakle, neće biti verovatno dva danasa, ali će biti možda dva, tri neka nečega što su slični u svojim, ajde, sredinama. Ja sad, kad bi neko sad pokret, recimo, Krik je tu, oni su jedna specifična niša i oni imaju model koji, oni su 100 puta pričali o tome, njih ljudi podrže kada im je najgore, kada su napadnuti. Opet je pitanje da li oni imaju resurse da odgovore na potražnju publike da im pomogne. Mislim da je to ključna stvar, opet se vraćam na tu resursnu stvar. Znači, danas da je imao još više resursa, ja sam siguran da bi, i da ih nije zadesila korona, to je baš je ono glup trenutak bio, i Bilja može o tome da ispriča, jer je i nju zadesila korona u trenutku kad je trebala da traži novac od svoje zajednice. Ali to može da se replicira na ovaj ili onaj način. I mislim da je danas važan slučaj zato što se on desi u trenutku kada online shopping koji se desio zbog korone nije još bio u potpunom zamahu. Druge zemlje su u stvari, to je bio korak posle, kada je vama se normalizuje online trgovina, plaćanje karticama, jednostavnost plaćanja, navika, a danas je imao, ajde kažem, tu neku kočnicu da su oni morali da kažu, evo sad plaćaš za neki ono suštinski apstraktan proizvod. Tako da, ja mislim da je to vredna stvar da postoji, ali da sad treba da napravimo, neko drugi treba da napravi neki korak dalje od toga. Danas je jedinstven slučaj
prvo zato što je, da krenemo od toga, nacionalni mediji. Šta mogu da očekuju lokalni mediji u manjim sredinama? Niš je ipak grad treći po veličini u Srbiji. Da li je realno da mediji u mestu od 50.000 stanovnika razvije održiv biznis model ako ne može da se oslanja na oglašivače ni danas ni u budućnosti? Ja ću dati kratko svoju perspektivu, pa možda bolje ljudi iz lokalnih medija da to kaže. Ja mislim, opet, tu je jako važno pitanje matematike. Prvo pitanje trenutka. Dakle, ne može se sad ćemo mi joj kažemo, podržite nas. Znači, obično bi trebalo postoji neki povod da ti pozoveš ljude da rade nešto, to je broj jedan. Broj dva, malo se zaboravlja da te cifre, rekla si 50.000 stanovnika, recimo, ako ti uzmeš 500 ljudi od tih 50.000 stanovnika, a nas evo ovde koliko ima, pa sigurno postoje kapilarni glas, mogućnost prikupnja kapilarnih glasova od ovih ljudi ovde, i da to, kapilarne donacije, i da to nije 800 dinara, nego je 200 dinara, a da neki donator ili neko drugi tehnički, financijski pomogne da se da ne postoji investicija od strane medija, jer mediji to ne može da izdrži, ako je to 500 puta 100 dinara mesečno, kad se uzmu dažbine, tra-la-la-la-la-la, pa eto izračune koliko je to je prvo, matematika kaže beskonačno mnogo više od nule, to je sigurno, ali nije, to je jedna, ajde da kažemo, jedna bruto platica. I to je ono što kažem, Bilji sigurno neće 100 pretplata izvući život, ali će joj platiti platit će joj 5 kafa. Ajde da provamo da stignemo dotle, platimo jednu platu za tu osobu koja će 4 sata dnevno da komunicira sa zajednicom, da im napiše pristojan mail, a ne ono automatski odgovor, istekla vam je pretplata crveno. Znaš, mislim, opet, ludi su ljudi koji se bave medijima, ali iz tog entuzijazma i ludila sigurno može da se u stvari nađe malo neke energije koja bi onda mogla te polu nemoguće stvari pretvara u bar malo moguće. Mislim da ovo nije utopija što pričam, malo šminkam, ali... Ukoliko se nađe ta energija, odnosno ukoliko i javnost i publika vremenom da dođe do spoznaje da je neophodno da podrže medije, nekoliko puta smo pomenuli tehničku stranu, Pavle je naveo vaš primjer za vreme korone, voleli bismo i to da čujemo, vi ste programer i vaš ugao može da nam bude koristan i na nekoliko mesta sam nailazila na taj problem, dakle samo tehničko rešenje, kako će građanin izvršiti uplatu, zbog čega je to, čak sam videla da se piše o zakonskoj regulativi, dakle, šta je problem sa samim tehničkim izvođenjem plaćanja? Pa, ono što možemo da budemo zahvalni što je korona učinila za nas, to je da je ogroman broj građana naterala da se opismene, da tako kažem, i da krenu da plaćaju karticama najrazličitije stvari, što je do pre eto, godinu, dve dana bila misaona imenica, postoje neki strah nenormalni. Druga stvar koju je donela, to je još par nekih, da kažem, posrednika u naplati, gde vi možete u nekom relativno razumnom roku, pričajući sa razumnim ljudima, da dobijete rešenje za plaćanje karticama. Ranije ste komunicirali direktno s bankom i to, mislim, to je neki nivo spoznaje. I dalje su banke u neku ruku najveća prepreka u tome, ali vi sad recimo možete to da implementirate, sve da završite za nekih mesečak dana. Već su se pojavile, kažem, integracijona rešenja koje su i besplatna i dovoljno jeftina za većinu popularnih platformi koje se koriste, tako da sad ta neka tehnička prepreka više ne postoji, ali je i dalje potrebno malo opuštanje i opismenjavanje ljudi da to sa karticama funkcioniše značajno jednostavnije, odnosno da ne postoji strah i da ljudi nemaju taj strah da ostave karticu. Ono što je svuda u svetu popularno, to su ti subscription modeli, znači da vi jednom stavite karticu i više ne razmišljate o tome
sve streaming i šta znam, Spotify, Deezer, Netflix, Amazon Prime koriste taj model, jer to je inertnost koja je sigurna. Znači, vi stavite karticu i onda samo vam stigne poruka hvala za 9 dolara. I vi kao, mora da se setim sledećeg meseca da otkažem jer ne čitam. Onda prođe mesec, opet vam stigne poruka. I da kažem, svi su oslanjaju na taj model da ljudi ono, jednostavno ostavili ste karticu i to je to. Čak i da su donacije u pitanju, moje lično mišljenje je da je to model koji je najbolje implementirati. Znači, ostavite karticu i ne mislite o tome, mi se brinemo mi se brinemo za vas. Što se tiče tehničkih rešenja, to sa čuvanjem, vi nemate nikakve dodirne tačke sa brojevima kartica, znači vi se ne bavite niti ulazite u bilo kakav rizik jer ne posjedujete podatke za naplatu, znači sve to drži procesor, banka, kogod, i vi samo inicirate plaćanje, svako ko je to platio ima pravo da traži povraćaj novca, znači svi strahovi oko toga sa karticama ukradene, znači jednostavno ne postoje. Rešenje je takvo da vi se time ne bavite. Jednostavno vi samo treba da obavestite ljude ko je procesor i to je sve, čak i administrativno, to sad više nije neka da kažem velika fama koja može da zahteva od neke organizacije, ne znam ja kakve resurse, ali ono što meni non stop, da kažem, bode kad pričamo biznis model, znači za medije ne postoji biznis model, ono, nema tog silver bulleta, nema toga, znači ne postoji jedno rešenje koje vi sad možete da uradite, neka je to i 5 poslova da radite, jer to će danas da bude ok, ali za godinu, dve, pet neće. I svako ko, ja sam da kažem imao tu sreću ili nesreću, da iz privatnog biznisa uđem i u taj medijski biznis, i meni je to stalno neverovatno, jer mi u privatnom biznisu i pre 15 godina kad smo gledali vide, čitali knjige, znači tvoj posao je da se, znači izabrao si privatni biznis, znači ti nemaš kome da se žališ. Za sve što se dešava, to je tvoja krivica. Ili se prilagodi, ili ne stani, zaposli se u državnoj firmi, korporaciji, gde god. I onda kad to čujem, e sad nemamo ovoga, ovo je prošlo, a šta ćemo sad? Znači, meni ta pitanja jednostavno, prvo što mora da svako ukapira, nebitno da li medije, ako imaš privatan biznis, to je privatan biznis. Znači, ti moraš da ga vodiš i ako nema para, nije niko drugi kriv, nego si ti kriv. Ok, država je postavila, kažem, ne fair pravila igre, daje jednima, nama ne daje, oglašivači, ima lobija, ima talova, ima svega, ali, znači, onda, ok, ugasi se. Mislim, znači, naš posao kao privatnika jeste da nađemo rešenje za to. Radimo 5 poslova, ok, ako bi posmatrali to striktno kao biznis, mi bi mediju ugasili. Znači, tu nema razumnog nekog, da kažem. Ali to je, možemo da posmatramo i kao, ono, korporativna odgovornost. Možemo da posmatramo da smo dovoljno sazreli, da kažem, neki od vas i od nas, da smo dovoljno sazreli da smo svesni da ovo društvo bez nezavisnih medija bi značajno brže ugasilo. I ako je to poziv, ako je to nešto što bilo ko od nas želi da da svojoj zajednici, pa makar to bili neki mehurovi oko pojedinih medija sa njihovim čitaocima, zajednicama, to je opet naš izbor. Znači, kao što birate bilo šta drugo da platite ili da kupite, voditi nezavisan medij u ovakvoj državi, u ovakvom društvu, ima neku cenu. Ako možete da obezbedite živce, strpljenje i to, i da zažmurite na neke razumne odluke koje bi trebalo da donesete, to je opet vaš izbor. I znači, sa tim izborom vi morate da živite, ne želim da kažem da preživljavate, ali da živite i da posmatrate da sve su to neke prepreke koje ste vi spremni da pređete, problemi koje ste spremni da rešite, zato što to želite. Kao što kad želite da kupite novi auto ili šta god, vi se fokusirate na to i
trudite se da nađete i novac i sredstva i da, što kaže, ono, završite papire na hiljadu drugih načina, tako posmatrate i ovo, jer to je privatan biznis. Znači, vaš cilj je to da stignete do neke tačke ili da hodate nekom, nekim putem kojim se ređe ide. I jednostavno to je to. On ima svoju cenu i ta cena je to na šta se većina medija žali. Biljana, hteli ste da dodate? Pa ja ne znam, jel sad običaj da se sporimo s kolegama? Pa evo to da ne shvatite kao sporenje, da. Znači, ja bih volela da je vođenje medija privatan biznis. Meni bi to skroz bilo blisko i okej, ali logika biznisa je da zaradiš neki profit, da uzmeš neke pare, da nosiš kući i da nemam pojma šta radiš, ideš na put oko sveta. A to podrazumeva... Da bome. Pa tako je. On čovjek vodi biznis. Bravo. E, moj idol. Ako su vama vezali noge i ruke i bacili vas u bazen da vi plivate i da se trkate tamo, vi onda niste u biznisu, jer biznis podrazumeva jednake uslove na tržištu. Čekaj, vidi. Znači da ja mogu da dođem pod istim uslovima do oglašivača, do državnih oglašivača, do agencija, do privatnih oglašivača, do bilo kog načina da zaradim novac, e onda smo mi na tržištu. A ako je meni isečeno, ne mogu da zaradim ovde, ne mogu ovde, a ne mogu ni onde, i onda sam ja u biznisu, ja nisam u biznisu. Ja upravo to želim, dajte mi jednake uslove. Naprimer, ne mogu ja baš mnogo da se žalim, zašto, jer sam, znači sad se niti hvalim, niti žalim, samo govorim, mi smo do 2012. godine radili konferencije, i međunarodne i velike, i tu smo ozbiljno zarađivali, i nisu nam bili potrebni nikakvi donatori, i onda smo 2012. godine, kad je meni puklo pred očima da treba Aleksandra Vulina da čekam na stepenicama Hajata da dođe da se obrati biznismenima, tu sam rešila da ću to da prestanem. I onda sam svim zaposlenima u firmi, a i mojoj porodici, rekla: sad držite se ko živ ko mrtav, ovo neće da, možda dobro da se završi. Međutim, nekako smo onda našli druge načine, isplivali, ali šta hoću da vam kažem, ako bi se sutra otvorilo tržište, ako bismo mi mogli opet normalno da radimo, onda bi bio biznis. Onda bi ja mogla da pravim konferenciju ponovo, da dobijem sponzore, da pozovem ministre, pozovem biznismene, jedni i drugi žele da se vide, nema ko da organizuje, tu sam ja, i onda su oni završili posao, ja zaradila novac i to je biznis. Ovo nije, ovo je bukvalno ono držanje, kako da kažem, za Sims, da ne padnete. Ja bih volela da se mi vratimo u poziciju, uz dužno poštovanje prema donatorima, zahvaljujući kojima mi sada smo i preživeli, ali ja bih volela da se vrati vreme u kome mi možemo da živimo od svog posla, pa koji god on bio. Ja se slažem s tim da je prošlo, gotovo je, ne možemo se vraćati, nema više tih oglašivača, od pretplate u našem slučaju se ne može živeti. Samo jedna digresija, mi smo u skroz apsurdnoj situaciji. Mi, na primjer, prodajemo pretplatu za štampano izdanje ili elektronsko, ali za mesečno, a s druge strane trošimo novac da boostujemo naš sadržaj na portalu da bi što više ljudi uopšte dovukli besplatno da dođu kod nas. I onda ono što tamo zaradimo, ovamo potrošimo i, mislim, vrtimo se u krug. Ali hoću da kažem, jeste, mi treba da nađemo nove biznis modele, kao što i ceo svet mora, ali da bismo mi uspeli da vodimo neki biznis, moralo bi da se oslobodi tržište i da se naprave ravnopravni uslovi poslovanja. To sam i sa Pavlom i sa ljudima, drugim kolegama i donatorima razgovarala. Ja tvrdim da ja umem da zaradim novac, ali ne mogu. Znači, ajte da se ja javim na državni konkurs, neka mi daju novac, ajte da se ja obratim agencijama, neka i meni daju koliko srazmerno nam zaslužujemo. U takvom slučaju, ajde da ja pravim konferenciju, opet se ograđujem, znači sama sam rekla da neću da pravim, ali da hoću, pa da onda dovedem donatore. U takvom slučaju možemo da kažemo: ti si sposobniji, ja sam manje sposobna, ti si super zaradio, imaš dobre plate, daješ ljudima, ja ne, i ako ne znam da radim, nek se ugasim. Ali verujte, ja sam na početku rekla i to sad ponavljam, ja bukvalno neću da odustanem, nemam nikakav drugi razlog, test izdržljivosti, ko će duže da sačeka, i ja nekako mislim za neku godinu da ćemo da
da ovaj, se vratimo tržištu. Prosto, nemam neki argument, ali to ja tako mislim. Da. Ovo, mislim samo da se nismo razumeli. Znači, ja ne kažem da je tržišna medijska utakmica legalna i da... Ali pričam iz perspektive nekoga ko vodi privatan biznis, kažem, sigurno preko 20 godina. Ovaj, jednostavno, ako to nije tržište u kom ima mesta za vas, nemojte da radite u tom tržištu. Mislim, ne. Znači, vi imate medij i sve to, ali vi možete da nađete drugo tržište na kome ćete moći da dođete do novca. Mi, recimo, to radimo. Znači, mi smo IT firma i mi, ne znam, ogroman deo budžeta zapravo dolazi iz tog dela. Jer tamo je tržišna utakmica. Mislim, čak i da postoji lobby neki, ja sigurno da postoji, ima beskonačno prostora za to. Ne kažem da je to rešenje za sve. Ovaj, naprotiv, ali hoću da kažem da kad posmatrate stvari iz perspektive privatnog biznisa, ne kažem da mediji treba da budu biznis kompletno, pomenuo sam da kad bi se vodili biznis logikom, mediji ne bi trebali da egzistiraju u ovom tržištu, ali samo da se, da kažem, ne žalimo, nego da posmatramo da mi treba da nađemo, da je naš posao koji vodimo mediji, ovaj, da je naš posao takav da treba da prevaziđemo te probleme. Znači, ako to tržište nama ne daje uslove za opstanak, znači, da nađemo drugo tržište, bavit ćemo se nekim drugim stvarima. Mislim, jednostavno, jer time što mi pričamo da neko treba da to tržište uredi, to ne znači apsolutno ništa, jer to tržište sigurno neće da se uredi, pogotovo ne ovde u nekoj doglednoj budućnosti, jer ono, predugo je to funkcionisalo. Mislim, ne funkcioniše tako samo kod nas. Samo naše tržište je relativno malo, a ima mnogo gladnih igrača i u inostranstvu masa stvari je monopolizovana, znači ogroman udeo tog tržišta i oglašavanja i svega je monopolizovan, zna se ko su najveći igrači, kako se to završava i rešava i to je to. Ja se ono izvinjavam, ali sad je ovo važno. Ako sam dobro razumela, sad ja da preuzmem, izvini, nisam to htela. Ako ja dobro razumem, sada ja recimo ceo svet zna, ja znam dobro da pravim torte. Ja napravim poslastičarnicu, u njoj super zarađujem i sada sve te pare ulažem u mediji. I mislim, gde je tu logika, što će meni mediji? Znači, mi ovde znači, pričamo o medijsko... Da. Pa to, je li to to? Ali onda ja kažem, čekaj, ovaj... Pa to. Medij i onda je... treba da postoji. Pa tako je. Naš izbor, moj izbor da. Je da taj medij postoji. Pa da. Pa da. I onda kaže šta će meni ova nova ekonomija, čovječe, ovde zarađujem, idem na put oko sveta. Ali ti ovi onda ne daju da nabavljaš dobro... Šta, šećer? Vučić digne cenu šećera i... Ali, mislim da ovo što Vita govori u stvari može da se kaže drugim... Znači, to nije, ne pričamo Bilja priča o jednom opštem tržištu koje ne samo, ono ne postoji. Znači, novoj ekonomiji ne želim da budem grub, da kažem, nije tamo znači, nije mesto novoj ekonomiji na istom tržištu gde su Blitz, Kurir, Telegraf. Znači, ja na tome insistiram. Znači, nova ekonomija ili neki mediji X ne radi isti posao kao Blitz ili Kurir ili Telegraf. Znači, ne pričam, sad čak ne pričam loše o njih. Njihov interes je da zarade lovu, zato što tamo neki baja sedi negde u headquartersu, tamo i tamo, i ima Excel tabelu, kao i ona iz Ganeta, i koji kaže, meni treba toliko i toliko para. Vama dvoma... Kaže, meni treba više. Ne, ovo je tako. Vama dvoma je nešto drugo, interes je neki drugi. I onda je dimenzije, znači nivo na kome se posluje, ja mislim da je potpuno drugačiji. Jer on nema, to moramo da budemo pošteni, on nema prava, taj baja koji recimo sedi u Švajcarskoj ili u Nemačkoj, on nema prava kaže neću da mi dođe ministar. Da, tačno. I to su onda, to su druge paradigme, to nisu iste stvari. Da. I gde ja kad kažem podlačenje crte, mi treba i tu crtu da podlačenje, znači ko čini ovo, a ko čini ono. Onda kad ne gledamo kao onome, ovo što u stvari predlaže Vit, znači ne, jer ti samo smeta. Evo, Ivana troši resurs da piše
projekat i zahtev za pristup javnim informacijama. Mislim, sad... 50 puta godišnje. 50 puta godišnje. Moglo je 50... Mislim, sad, da nije mi ideja da ja popujem i da sam javno... Ali moglo je nešto drugo. Znači, to tržište neće se popraviti. Ni ovde, ni tamo. Neće doći ono filozof kralj sutra i reći pa Srbiji treba korektiv. Neće doći, to je sigurno. Neće doći neki novi CSR direktori koji će reći sad pa Coca-Cola treba samo novo ekonomije da se oglaša. Mislim, neće to reći. Ali s druge strane... Dobro, da. Ne, ono će piškote zbog torte. Ali, ali tu postoji još jedna stvar koju recimo Vita nije rekao. Znači, simplicity ne bi bio možda simplicity bez južne, znači to je simbio, nije samo da simplicity gura lovu u južne vesti, niti da samo big gura lovu u novu ekonomiju, nego postoji bilja koja je neko ime i prezime, pa se, znači, mediji je ono što, kao u Lidlu piletina ona jeftina, loss leader. Znači, ti bacaš pare u neku rupu, ali ta rupa tebi vraća neku, ne, vraća ti prostor da imaš platformu da se izraziš, da ima to da ti dođe neki profesor u podcast pa da pričaš s njim, da južne vesti mogu da računaju na fondaciju pa da organizuju. Mislim, nijedna od ovih naših priča nije jednoznačna i jednodimenzionalna. Naravno da nije laka i problematična je. Bolje da prodaju svi kokice i da imaju ono vezu u opštini da dobiju dobro mesto na trgu. Mislim, naravno, ali ovo što kaže Vita, znači ljudi izaberu to i onda treba da se mnogo manje energije troši na ono što je nemoguće i nepromenjivo, a da se koliko je moguće teraju, u stvari, pre svega pričamo o donatorskoj zajednici, da se i donatorska zajednica natera da opet u nekoj simbiozi proba da pomogne medijima da ne rade istu stvar, nego aj nešto drugo. Kao, ne znam, hoće neko da otvori portal za plaćanje ili nešto drugo, da i donatorima bude malo teži posao, a ne samo da uzmu i kao, imamo 4,5 miliona, 270 ovde, 3 ovde, mislim, ako smo iskreni svi u toj priči, svako mora malo da se iscima oko nekih stvari, jer cilj nije mnogo komplikovan, to da društvo bude bolje. Možda. Mogu? Ne, samo sam htio da kažem, pošto me sad ponukao me Pavle, a ne sećam se da sam o tome pričao, jer neko vreme nije bilo ovakih događaja i ovaj tribina. A donatori su moja omiljena tema. Pošto, dakle, evo, mi smo u Nišu, tu su lokalni mediji i okolo, i jutro su bili i pričali o tome, i ovi drugi koji dolaze su manje više lokalni. I nije jednostavno, naravno, njima da imaju šefa prodaje, dakle, da se bave merchandisingom, da se bave prodajom i tako dalje, da nađu tog čoveka, da nađe Nikola u Bujanovcu, neko ko će da radi prodaju i tako dalje. To je vrlo, vrlo komplikovana stvar. I onda donatori, a donatori ga nekad, na primjer, guraju u tom pravcu i ja mislim da je to okej, u smislu neke, kako da kažem, ozbiljavanja, kao, ajde, ozbiljite se, kao, stavi PIB, stavi kosi, šta si, znači, ono, znaje, fakturiš i sve to u redu, vodi neko knjigovodstvo, sve to pet. Ali, s druge strane, šta su ovde donatori? Ovde donatori nisu, kako da kažem, učitelji biznisa. Nisu donatori ovde došli da uče nas biznisu. Donatori su ovde došli zato što oni kao zastupaju neke vrednosti. Ja mislim da oni podržavaju neke medije i neke druge organizacije zbog nekih vrednosti. I sada kada ja tebi kažem kao donatoru, ti treba da daš meni lovu, znaš zbog čega? Zato što ja prodajem tvoje vrednosti. Znači, ja sam ta vrednost koju ti hoćeš ovde da prodaš. I pusti ti sad priču o tome da li ja znam da fakturišem, da li znam da napravim paywall, šta će da bude s tim, da li obučavam ljude na tom nivou. Ne. Ja prodajem te vrednosti koje ti zastupaš, koje stoje u koru onoga što piše iza tvog donatorskog imena. Znači, kao što Coca-Cola daje lovu zato što nešto želi, ima neki svoju viziju i misiju i odluči se recimo da da bilji ili ne da bilji, ali da viti, jer kaže tamo mi sad treba da grunemo
jel je tamo sad narod navalio da pije, pa hoćemo još da pojačamo, recimo, Zero, jer su debeli u Nišu, pa to hoćemo smanjimo. Ovo isto i vi, kao donatorska zajednica. Dakle, kažem, pa dobro, ti si sad tu, ima ovde još ljudi, dakle, okej, čuju. Dakle, mi smo vaši partneri na tom nivou. Znači, mi smo ti koji prodaju vašu, kako da kažem, vrednost. Dakle, koji to daju. Znači, ti meni daješ lovu da bih ja zastupao određene vrednosti. Ili, da to kažem malo blaže, znači, mi se tu prepoznajemo, kažemo, mi zastupamo iste vrednosti, zato ti mene podržavaš. A kada uđemo na ovaj nivo, dakle, sitnih crevaca, u što se pretvorila ta situacija, pogotovo u poslednjih, recimo, 10 godina, i pritom tih 10 godina se poklapa sa ovih 10 radikalskih godina, znači, to je haos, ja mislim, za ljude u medijima. I to svi znaju. Znači, to je haos. Sad ja tebi, ti to sve znaš i svi ljudi to znaju. A mi treba da se pretvaramo da je nešto drugo. A nije, to je to. Znači, postoje mediji koji prodaju priču o slobodi, priču o demokratiji, priču o vladavini zakonom. I to je to. I donatori to treba da plate ovde, ako mogu to da plate. Na način na koji Nivea plaća priču o lepom tenu i o zategnutoj koži. Znači, to plaća Nivea, a vi plaćate ovo. Ja mislim da je to isto jedna komponenta koja treba da bude važna. Zato što, i ovo sad govorim, sad sam outsider, možda ću ponovo da budem i neću, nije bitno, ne znam gde sam, ali imam to iskustvo. Dakle, i toga donatorska zajednica treba da bude svesna. I to treba da razume kada su ovi lokalni mediji u pitanju i da razume zapravo količinu muke koju oni imaju, recimo, da ono što se kaže da izađu u susret potrebama kao donatora i tako dalje, što je po meni potpuno besmislica. Znači, ako ja vidim tebe i ti radiš taj posao ovde gde se sve radi kontra, znači, ne sloboda, ne vladavina zakona, ne demokratija, ovo, a ja radim slobodu, demokratiju, vladavinu zakona, podrži me. To je sad ključno. Mislim da je to sada ključno. Makar na nivou ono helikopter manija. Bukvalno. Eto. Ako smem da... A da ne privatizujem... Dakle, znači, ovo što pričaš apsolutno jeste jedan layer. Znači, zapadni donatori hoće zapadne vrednosti. A to je ovo što ti govoriš. Ja sam samo jedan mali miš koji je ovde angažovan, naravno, ali taj baja koji je, znači, ne ovaj Nemac što drži Blic, nego taj baja koji je potpisao u Senatu ili potpisao u ambasadi ili potpisao u Foreign Office-u, on je potpisao neki papir u kome isto ne piše "This program will support our values in Serbia". Ne piše to slobo. I, znači, možda bi trebalo da piše, to je sad... Da li je to moje ono privatno uverenje? Da, trebalo bi podržati to i to, zato što će to činiti ovo društvo. Ali, recimo, u mom programu, znači, ne aboliram ja donatorsku zajednicu, ja mislim, kao čovjek koji je nekad bio u medijima, doduše, aj kažem korporativnim, ali koji je dosta, ima i prijatelji i kolega i sarađuje i ovako i onako sa lokalnim medijima, dakle, donatorska zajednica bi trebalo da ima više sluha za potrebe. To što ti kažeš, sad će meni, malo pre sam i nas kritikovao, to sad, gurni podcast, to su neke stvari nemaju smisla, ali neke stvari nisu prosto tako banalne kako ih predstavljaš, znaš. Moj program... Ne, moj program... Ali ja ti kažem, moj program kaže pomozite im da unaprede poslovanje. Znači, to piše od A do Š. I onda ja mislim da je posao ljudi, moj posao ljudi koji su domestic force, što se kaže, jeste da nađu koji su putevi da ta slova od A do Š zajedno sa ovim medijima pretvorimo u nešto što može da bude korisno na duže staze. Ja, to je sad moje lično uverenje, je da, ali to je malo ono kineska taktika, da kad bi donatori
davali, što neće raditi, to pokazuje poslednjih 10 godina, davali ovom i ovom mediju apanažu da deli vrednosti, kada taj donator ode zato što će da izbije frka u Ukrajini, desiće se Majdan, pa znaju ljudi odavde gde su te pare povučene, zašto su povučene, pa će se praviti disinformation, fight against disinformation u Ukrajini zbog Putinovog uticaja ka Baltiku. Znači, je li to sustainability? Mislim, može da se okrene na tu i na tu stranu. Pa, dinamično je sve. Pa, to ti kažem, znaš. Sad je tako, sad je tako. Sad je 10 godina tako. Može, naravno, izvini. Znači, treba podrška. Kad prođe ovo, da ti kažeš, sad menjamo model. Evo. Suština je da niko nije očekivao da će u 2020. da se priča ponovo ta priča. Znači, pare, da kažem, novac, donatora je sipan tako pre... Tako je. Ne, za godina, svi su mislili da se situacija promenila i da posle 10-15 godina je vreme da se napravi neki naredni korak. Da je društvo... Ovaj, da je društvo sazrelo i da su i mediji sazreli i zato su programi otprilike takvi. A na terenu je situacija ono potpuno drugačija, jesi tu u pravu. Postoji tu još jedna stvar, mislim, opet, nije pitanje odbrane, nego je pitanje da, ovde je pitanje u stvari da mi, odnosno mediji pre svega razumiju situaciju. Moj program, kakav god da je, on nije pisan u trenutku kada se desilo sve što se desilo. On je napisan pre fazom dve godine pre nego što je počeo, pa znaju ljudi koji, znaš i ti kako to ide. Pa onda neko tamo odobri, pa to, Znači, ti papiri postoje, to je potpisano, šta će se raditi? Pavle, sve to ja... Mislim... Ali, ima, znači, kad staviš to sve u tri rečenice, to je svima jasno. I ovi ljudi ovde se suočavaju s tim, ne isto to kažu. Kažu, tebe plaćaju stranci. Znači, ja ne kažem da je to ispravno i dobro. Jel mogu da... Hoću da kažem, da, mene plaćaju stranci. I sad ću da vam kažem zbog čega me plaćaju. Zbog toga, toga i toga. I onda je to fair odnos. Razumeš? A ne možeš ti onda da mi kažeš. Ja njega ne plaćam zbog toga, nego ja hoću da mu unapredim biznis model. Razumite? Izvolite, Ivana, konačno. Dobro, bila sam, kao dobra domaćica, bila sam vrlo strpljiva, ali dobro, ovo su vrlo važne stvari. Slobodno, ti si dobru temu pokrenuo zapravo, ali baš sam danas nešto sa Petkom pričala o tome da, pošto mi imamo i ovakva i onakva iskustva sa programima i sa donatorima. Dakle, ima donatora stranih koji sagledavaju upravo to o čemu ti pričaš. Dakle, jedan od njih je trenutno naš najveći pojedinačni donator. Dakle, prosto nama niko nije dao novac da bi mi ovde napravili 8 prelepih apartmana, dole, ne znam, salu za izdavanje, ovo divno dvorište, od kog ćemo mi samo moći da budemo održivi. Nikad nam ne bi dali novac za to da nismo neko ko deli njihove vrednosti i da nismo rekli da će ovde se umrežavati mediji, nevladin sektor, alternativni umetnici, svi oni koji nemaju više slobodan javni prostor u ovom gradu. Dakle, to je suština. S druge strane, da, postoje i ovi malo fokusirani donatori koji sada gledaju samo taj razvoj biznis tog dela, ali ja mislim da su i jedni i drugi potrebni. A ti si sasvim u pravu, da i ja kad ljudima pričam ko sam, šta sam, kažem, ja sam iskusna strana plaćenica i nemam problem s tim, da. Eto, to je otprilike to. I drago mi je što sam čula ajde da kažemo, raspravu između Biljane i Vite, zato što prosto ja imam problem unutar mog medija, dakle, unutar našeg medija, mi imamo na dnevnoj osnovi, moj ortak i ja, pošto mi je ortačko društvo, mi imamo isto tu raspravu, jer prosto on uvek govori ovo što kaže Vita, to mora da bude biznis, a ja sam od onih koji smatraju da mediji ne smeju da budu samo biznis, jer da su samo biznis, mi ne bismo postojali ovolike godine. Dakle, nismo, u tom smislu ne možemo da budemo, imamo specifičnosti u odnosu na druge biznise. I samo još ovo hoću da kažem, jer sam to malo preostala dužna da kažem. Dakle, cijela ova priča jeste priča od koje se niko neće obogatiti. Dakle, bez obzira što mi imamo apartmane koje izdajemo, što imamo sve to sad nešto što može da nam unapredi poslovanje. Ovo je praktično socijalno preduzeće. Dakle, to radi da bi samo sebe izdržavalo i da bi mogli da organizujemo ovo tribine s vremena na vreme kada neko napadne naše drugare iz Južnih Vesti ili iz ostalih, iz Jug Presa, Info Vranjskih, dao Bog toga uvek ima.
ovo kažem, ovde to neophodno i da radimo neke druge sasvim dobre stvari u ovom prostoru. Eto, to sam htela da kažem za kraj. Možete. Bukvalno. Ja pozdravljam to što donatori nama pomažu da unapredimo poslovanje, jer svako treba da unapredi poslovanje, sve se menja, dolaze nove tehnologije, svi se sele na mreže i to je u redu i recimo to nama jako koristi. Ali ja evo sad treći put i poslednji da ponovim, to nije dovoljno. Ako nemate iste uslove poslovanja, vi mene učite kako ću ja da poslujem na tržištu, ali nema tržišta. Kako ja, sve sam ja naučila, i kako ću marketing, i kako ću prodaju, i kako ću ovo i ono, i sad ajde na tržište. Ok, ali nema tržišta, uslovi su neregularni, ja ne mogu da poslujem po tim principima kojima ste me vi, da kažem, aj naučili. Ili ste mi pomogli da unapredim. Tako je. Ja ne smem da tražim ja ne smem da tražim povraćaj PDV-a da mi ne bi došla inspekcija i da me kazni u višem iznosu. Ja, meni, pa da, ali meni knjigovođa kaže bolje ti je nemoj da praviš sebi komplikacije i okej, okay, ali nemamo jednake uslove tržišta, nemamo. To sam teo da kažem, mi smo prošli tu fazu jer u 90. smo dobijali podršku na osnovu ovoga što ovo kaže. Posle 2000. godine su mnogi, neki od tih medija propali ugašeni, mi znaš naši prijatelji odavde, odande iz Local Press Anema i prošlo neko na naših medija je uspevao da se održi. Plus ovo što normalno društvo podrazumeva, to je da je tvoja država isto u tebe ulaže preko konkursa i svega i u takvom ambijentu ja mislim da mi koji volimo ovaj poziv, jer to je ono što nas održava pa smo, kako kaže, ludi, u takvom ambijentu ne možemo da se obogatimo, ali možemo bezbrižno da radimo, ne brinući svaki mesec da li ćemo platiti ovo, ono, da li ćemo biti u blokadi, da li će nas neko zakinuti ili nešto drugo. Ovo je sve dobro, ja mislim da koristi svako ko je prošao ovaj projekat i kod Pavla i da spozna neke stvari jer se vreme menja. Ali mi ovde imamo nenormalne uslove, znači igramo na drugom terenu po pravilima nekog drugog sporta. I to, ovo je nenormalna situacija, ja mislim da je to glavni uzrok. Skoristi sve što pričamo i sve što primamo kao što širimo naše kompetencije kada je biznis u pitanju i medijski biznis, ali je ovo nenormalna situacija u kojem ne može normalan novinar da radi, odnosno normalan medij da normalno radi. Ok, pokazuju mi da su makaze spremne, ako nema niko ništa više da doda, meni ostaje da se zahvalim. Da se zahvalim svima koji su večeras pratili i aktivno učestvovali u ovoj debati. Verujem da je puno korisnih stvari rečeno kako za uši predstavnika donatorske zajednice, tako i za urednike i vlasnike medija, novinare i tako dalje. Hvala vam i želimo vam prijatan ostatak večera i prvostavljam na Nišvil Jazz Festivalu.